Kampanja histerije, iz koje već nedeljama ne uspeva da izađe Dragan Đilas i njegovo tajkunsko udruženje okupljeno u novom stihijskom pohodu na vlast i na gradsku kasu, pokazuje da je Srpska napredna stranka dotakla prave teme onog trenutka kada je postavila pitanje na koji se način Dragan Đilas besomučno bogatio od bavljenja politikom tokom vršenja najodgovornijih državnih funkcija. Videli smo kakve su jedine reakcije i jedini odgovori koje su ponudili Dragan Đilas, njegovi poslušnici Boško Obradović, Vuk Jeremić, lažni sindikalci Željka Veselinovića i ostali. Sa jedne strane, apsolutna hajka, stihijska i bestijalna hajka koja se vodi protiv apsolutno svakoga koji ima dovoljno hrabrosti da postavi razumna i logična pitanja. Pitanja kao što su: kojim je to velikim bogatstvom, kako danas tvrdi, raspolagao Dragan Đilas u trenutku kada se politički angažovao? Pitanja kao što je: odakle Draganu Đilasu njegov prvi milion? Kako je Dragan Đilas zaradio svaki naredni milion nakon tog prvog, sve do čuvenih 25 miliona evra samo u nekretninama i samo na spisku onoga što je Dragan Đilas danas u stanju da javno prizna? Koliko ima drugih miliona Dragan Đilas? To su sve logična pitanja, to su sve pitanja koje postavljaju građani Srbije i svako ko se iz Srpske napredne stranke odvažio da ta pitanja glasno izgovori, doživeo je, dakle, sa jedne strane kao jedinu reakciju koju su ti ljudi u stanju da ponude, potpunu hajku. Reakcije samog Đilasa svele su se na pokušaje da falsifikuje svoju političku i takozvanu radnu biografiju i na zaključak da se nakon tih besmislenih pokušaja brani ćutanjem, kako je sam rekao. Rekao je da neće da odgovara ni na jedno jedino pitanje. A pitanja su u potpunosti logična. I ta pitanja, zbog toga što zaslužuju odgovor, mi moramo da ponovimo. Dakle, pitanja glas, vezano za prvi milion Dragana Đilasa i vezano za njegove najnovije tvrdnje da se 2006. oglasio prvi put u javnosti da pokaže kako ima neku veliku u svetskim, evropskim razmerama uspešnu firmu koja vredi preko milion evra. Pitanje glasi: otkud taj milion? I kako je moguće da 2004. godine, kada se Dragan Đilas aktivirao politički, to sad pokušava da zaboravi i da natera sve nas da zaboravimo, ali to nije baš sasvim moguće, kako je moguće da 2004. godine od tog miliona nije bilo ni traga? Kako je moguće da Dragan Đilas tvrdi da se obogatio najpre u Velikoj Britaniji perući prozore, o čemu nikakvog dokaza nema, a mi ne vidimo da se neki silni milioneri javljaju u Velikoj Britaniji svakoga dana od te vrste biznisa ili iz te delatnosti? I kako je moguće da nakon toga menja priču i kaže da se obogatio u Češkoj? A u njihovim zvaničnim podacima stoji da tri firme sa kojima je baratao Dragan Đilas tamo imaju ukupan prihod 0 evra, odnosno 74 hiljada evra. Dakle, to je sav kapital koji je taj čovek teoretski doneo u Srbiju. Miliona nema pre nego što je Dragan Đilas postao šef izmišljene kancelarije Borisa Tadića, pre nego što je Dragan Đilas postao član glavnog odbora i član izvršnog odbora Demokratske stranke, u kojoj je posle samo godinu ili dve verovatno uspešnog staža i velikih rezultata postao i član predsedništva. Dakle, kako je Dragan Đilas do meteora stizao u Demokratskoj stranci, tako je rastao i njegov kapital. Mi tražimo jedno jednostavno objašnjenje. Kako je 70.000 evra i stari auto odjednom postalo za godinu dana ili dve godine nešto što se meri milionima evra? Te prve milione, da nam se objasni kako su nastali. A onda, naravno, i svaki naredni. I svaki naredni, jer ne može se ne postaviti pitanje da li je ispravno, da li je moralno i da li u skladu sa zakonom svakako da firme čoveka koji je državni ministar ili šef kancelarije predsednika Republike ili gradonačelnik posluju sa državnim preduzećima. Dakle, kada kažemo, a rekli smo, 30 miliona evra predstavlja obrt samo između Telekoma i njegovih zavisnih preduzeća i Direct Medije, jedna od firmi Dragana Đilasa i njenih zavisnih preduzeća, da nam se objasni, dakle, kako je ovako nešto moguće, kako je ovako nešto ispravno i koliko je iz ovakvih poslova na kraju miliona preteklo da 25 bude zvanično priznato od strane Dragana Đilasa da on poseduje samo u nekretninama. Rešio da se pretvara, da ništa nije radio u Srbiji i u Beogradu i da se brani ćutanjem, onda možda može da nam pomogne
da do tih odgovora dođemo neko iz njegovog neposrednog okruženja. Primera radi Boško Obradović, koji je vanredno hrabar ovih dana. Možda bi on mogao, i ovo je dakle pitanje sada upućeno njemu, da nam se raspita kod svog gazde Dragana Đilasa, da on sazna odgovore pa da ih onda saopšti građanima Srbije. Kako je zaradio Dragan Đilas svoj prvi milion? Gde? Znamo da u Velikoj Britaniji nije, u Češkoj biće takođe da nije. Da li ih je zaradio u Srbiji i da li je to bilo nakon što je ušao u politiku? Da se raspita Boško Obradović, možda bude imao više razumevanja on kod Dragana Đilasa kao sagovornika nego što ga imamo mi. Da nam se takođe raspita Boško Obradović pa da onda objavi građanima Srbije, da obnaruduje kako je Dragan Đilas zaradio narednih 24-25 miliona evra i ako Boško Obradović sazna da toga ima još i to da nam kaže. Ali posebno recimo na primjeru ovih transakcija sa Telekomom. Ukoliko su ova pitanja i suviše teška za Boška Obradovića, nudimo mu kao alternativu jedno lakše. Da kaže Boško Obradović, a koliko je onda para dobio Dragana Đilasa da ne postavlja teška pitanja. Pa sad nek sam izabere šta mu je zgodnije od ove dve stvari, čime bi radije voleo da se bavi. Pa je vam odgovor već koliko, 10 dana glasi da. I da se upravo zbog toga sve ovo dešava.